Među nama beše jedna, koju je Gospod naročito kušao, jer ju je naročito i volao, znajući u svojoj premudrosti da je najbolja od svih. Ne znam da li smijem da te dotaknem, jer ne mogu verovati da si smrtno stvoren. Dotakni me slobodno. Ja sam i dalje tvoja Izabela. Ona ista Izabela koju si mladu, naivnu, neobrazovanu, doveo u svoj dom. Pokazao joj svet, zgrobio ga za nju i dao joj da ga ušmrka u sebe. Kaže, šta bih ja bila bez tebe? Sveta, Izabela, Sveta, Izabela, Izabela, Sveta, Izabela, Sveta, Izabela, Sveta, Izabela, Sveta.